Evo nas u školi 8. septembar, profesor Nikica Pavlović. Boga mi, izvan očekivanja ovog jutra bi oziv, mnogo dece je donelo sekundarne sirovine, znaju šta je reciklaža, sve ste ih očigledno pripremili. Pa znaju deca u toku zime, u toku jeseni i zime u stvari već su radili, pravili neke predmete od materijala, znači otpadnog materijala, plastike, limenke i tako dalje. To se izlaže i na našoj godišnjoj izložbi koja se zove Šarenijada, a sada ćemo ponovo to izložiti i nove, naravno, radove u četvrtak u 16 časova na trgu u okviru ove manifestacije. Ovo je samo jedan deo akcije, drugi deo komunalac na našim sastancima, vi ste dogovorili. Šta ćete uraditi da promenite sredinu? Pa tu ćemo da postavimo kontejnere koji će biti stalno tu prisutni da deca imaju gde da bace flašice, ostatke od hrane, papire koje tu imaju i znači od dužine i tako dalje. Zatim i klupe smo tražili, to nam je obećano da postavimo izvestan broj klupa, tako da imaju u toku odmora gde da sednu, kao što vidite sada trenutno baš i nema. Ovih dana se još dosta toga radilo po dogovoru sa vama, gde su pisala temate, šta su još radili? Tako je, znači temati, pisali su znači te temate, a radili su i likovne radove i sve će to biti izloženo u četvrtak. Radove rade takođe od reciklaže predmete? Tako je, tako je. Rade od otpadnog materijala i predmete koji će takođe biti izloženi i bit će na prodaju, znači uz jednu simboličnu naknadu. Pripremate na trgu i jednu prezentaciju? Da, to će biti video prezentacija reciklaža otpada, sakupljanje otpada i reciklaža otpada. Hvala lepo. Molim. Čas samo što nije počeo. Hvala, prijatno.